Ja sam došao, gospodine predsjedniče kmete. Pa, da. Zvao me Igor Stojanović. Jeste ovaj znači. Da, pa dogovoreno u pola 12 što vas nema. Niko meni ništa nije javio. Dobro. Ja ne znam, prvi put sad čujem. Žale se ljudi za vodu. Jeste. Kakav je problem? Pa vidite, ovaj vodovod je slao, bušili su ovde iznad sela. Tako je, dali milion i po, 60 metara duboko, našli vodu. Na 60, oni su 120 bušili, koliko ja čujem. Na 60 su našli i oni odoše, obećali su da dođu da vide koliko je protok, izvor, da li može ta voda da snabdi celo selo. Oni nisu do sad dolazili, ne znam, niko ništa ne javlja, mi ne znamo. Dobro, ali vi niste u njihovom sistemu. Vi prvo treba budete u sistemu vodovoda, ako hoćete da vodovod radi za vas. Ma, predsednik vodovoda, Zoran je dolazio ovde i svi su, i mislim, radi se na tome, vidim, ovaj predsednik je javio da će u proleće doći da ponovo vide i tako na tome se završilo. Zima. Da, prošlo je sad program za narednu godinu da. Na sednici Skupštine. Jeste, i to je prošlo. Izjavio. Da, ali do tada šta? Kako pijete? Kakvu vodu pijete? Pa ko je kako se ko snalazi? Ovi izvori su i bunari presušili, ljudi se snabdevaju od ovu vodu ovde, ova česma. Ali kažu da ona nije uopšte ispravna. Pa ja sam nosio na pregled pre neku godinu, one sa streptokokama i to, ali ljudi navikli, crevaju navikle na te bube i oni piju i tako. Ja odlazim na onu česmu dole, videli ste, ispod sela, gde su ona korita. Aha. I to sam nosio na pregled pre neku godinu, ona je 100% ispravna. Čak i lekovita. E pa ajde da se dogovorimo. Uzmite jedno, ili oni mora dođu ovde, da uzmu uzorak iz zavoda, ili vi nosite tamo? Ma mora oni da dođu, ja kad sam nosio to se plaća dola, a ja to privatno radim. Pa tako, dobro, mesna zajednica, jel može da, vi ste predsednik? Jeste. Pa jel može mesna zajednica da pošalje zahtev i da imate li pare na račun? Ma nemamo mi uopšte nikad ni račun ni pare. Nemate ni račun? Nema ništa to. Ja sam preuzeo to već dve godine. Do tada niko ništa nije. Pa vi ste predsjednik na čemu? Imate li pečat? Nema, imam ja pečat i sve to u redu, ali ne znam šta da vam kažem. Pa pišite, aj sad ću vas da vas učim, vi ste pametan čovjek. Dopis, pečat, Zavodu za javno zdravlje. Da dođe da ispite. I ako voda nije za piće, napište, nije za piće. Jasno je potpuno. Ja kad sam privatno, kažem, odneo tu vodu na pregled i rekao sam im, treba da zavod higijenski, gde uzimamo to, da dođu da izmere, da vide tu vodu kakve. Niti je neko došao, mislim, ja sam to zvanično napisao, mislim, to sam molio. Koliko ljudi ovde živi? Pa ima sad oko 40... Pa gde piju ti ljudi vodu? Tu vodu? Od ove česme piju. Sa bubama? Pa sa svim tim. Voda je neispravna. Kažem, ja sam je nosio, imam i zapisano, dali su mi dole. Streptokoke, 300 čuda. Međutim, nemate kome da se žalite, niko ne vodi račun o toj vodi i to. Međutim, mi vidite, sad čekamo ovo su bušili, sredstva se... A dobro, to će biti za nekoliko meseci. Dobija se, pa... Da je sad zima kad padne sneg više. Da se žale ljudi na bolesti neke? Pa niko se do sad, žalili su pre neku godinu, taj čovek je i umro, ali da li od te vode ili mi ne znamo. Da. Taj Saša... Šta drugo imate, šta nemate? Imate li prodavnicu? Nemamo prodavnicu. Imate li... Vidite, dolazi nam dva puta nedeljno kompi, ta prodavnica, kažem, ispredite. Dobro. Čovek koji i lepo to snabdeva i tako za sada. Telefon? Telefone, sve imamo, mislim, ostalo. Drugo imate? Jeste, evo. Nestala je struja, ove na ulične su... Jesu stavljali ove svetiljke nove? Nisu još, treba dođu, pa taj Sašin, Saša Beše. Ja sam Neš. Ne, ovaj Saša, ovaj... Igor Stojanović. Igor, ali ima Sašu brata, ili tako? E, pa ne znam. E, Igor, oni su zvali pre neko vreme da ja idem dole da pitam kad će oni menjati. Oni imaju raspored kad će koje selo za meni. Završili su selo, pitaću ja koga treba. Treba dođu i Albotinu, da. Da, Bojana. Ivkovića, da mi kaže šta je sa Jalbutinom. Imate asfalt ovde? Imamo sve, mislim. Ma dobro, ali ovi, da tako kažem, sokaci ulice? Vidite, mi smo tražili
taj soka koji dole od Raskanice ide okolo, da ide ovamo do kraj sela. Kad padne sneg ili to, tu nema prolaza. I obećali su u opštini da će oni neki asfalt koji se skida, ne znamo odakle, pa da se to posipa. Niti je neko došao, niti moram da vam kažem da od toga nema ništa. Nemate kome da se žalite. Kako nemate? Evo, žalite se sad. Vidite, mi smo zadovoljni i taj asfalt koji je do sela došao. Tako je, hvala. Dolazi nam autobus i hvala opštini. Ne može da kukamo, samo da kukamo. Mi nismo samo jedini. Tako da, ja razumem to. Pa dobro, ja vidim tamo pored česme blato. Što bar to sami ne uradite? To je posebna priča, da ne crnimo, ono, više nema ljudi, ima 5-6 mladih i tako to. Nema, sve nemoćno. Sve to ostalo stari ljudi. Mi, nama samo fali ovde voda. Sve ostalo ima i hvala opštini. Dobro, ali, evo, kako veše Časlav? Časlav Colić, dobro. Slikar. Mi se znamo, dolazio sam ja. Da, ok. Ništa, jel treba da pođem na dole? Pa ne treba što. Ne treba, ne. Vidite. Vladan izjavio pre neki dan sredstva ove u sljedećoj godini radi se. Sve znam, on mi je rekao, ja ću da prenesem. Tako da, mi treba da sačekamo, voda će doći. Ja da. Mislim, to je moje mišljenje. Jer leti ima, ljudi dolaze. Leti puno ljudi dolaze. Sa strane dođe. Vidim, jedna žena se vratila iz grada. Vidite, u prethodnih 2-3 godine 3 nove kuće su napravljene. Sad ljudi sa strane dolaze, kupuju stare ali kuće. Selo je na zdravom mestu, na brdu. Selo je izvanredno. Mi smo ovde malo slepo crevo, ali zato nemamo problem sa ovim prolaznim i tako. Časlav je svako dobro. Ništa, hvala vam mnogo. Slikate i dalje? Slikam, sad radim ovo na ovoj lozi Nemanjića. To je poklon opet. Posebna tema, poslaću novinara da razgovarate. Hvala mnogo. Živjeli. Pozdrav.